Sada pokušao nešto više da uradi dečak sa brojem 5. Bojanić nije uspeo u tome, Alijansa ima napad i 1-0 za žutu ekipu. Previše u stranu išao jedan od dečaka u žutom dresu, zatim te ponovo uspeo da interveniše iz drugog puta. Lepa varka, fudbalski potezi. Može biti opasno po gol Alijanse. Lep šut i 2-0 za Rosenburg iz slobodnog udarca. Ponovo osmišljena koreografija, radilo se i na tome i dokazuje da se u toj školici fudbala dobro radi, a da njegovi saigrači, to je da njegovim saigračima nije. Evo šanse i tačku na i stavlja Popović. Borbu uz Martinelu. Napad Rosenburga u toku. Evo šanse. Brnabić je pokušao da odbrani, međutim Rosenburg dolazi do prednosti. Da su uspeli da osujete taj pokušaj Bulsa. Još jedan dečak koga prepoznajem je dečak sa brojem 3 u crvenom dresu. Pucava loptu. Dobro je bio postavljen dečak sa brojem 3 u crvenom dresu. Evo napada Rosenburga. Podrške, verujem, Uranu. Evo čak u živom zidu, malo loše postavljenih. Evo šanse i 3-0